u novoj epizodi. O kakvom novcu je reč? O ukradenom novcu. Ali ta informacija može da te košta života. Gvozden i tvoj dada imaju sigurno neku zanimljivu istoriju. Sigurno. Takvi kao ti često izvuku deblji kraj. A kakav deblji kraj? Matinu priznanje. Treba da se vidiš sa Aleksom. Da, da, što? Viđete se sami ili... Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.